O taksiji, dijalogu i drugim aktualnim temama u zemlji i regionu razgovaramo sa predsjednikom Srbije, Aleksandrom Vučićem, koji je naš gost. Dobroveče i došao u Dnevnik. Dobroveče vama i svim našim gledalacima. Gospodine predsjedniče, više od mjesec dana od uvođenja takse na srpsku robu, institucije u Prištini ne samo da ne razmatraju da je povuku, već evo kako čujemo, razmatraju uvođenje novih. Ima li Beograd odgovor na to? Pa nemamo mi tu mnogo izbora. Kada se neko ponaša ne samo protivpravno, već i sasvim iracionalno, vi morate da to izdržite i da sačekate trenutak kada će ih oni koji su ih podržavali u svim odlukama privesti poznanije u prave i kada će im objasniti da je neophodno da te mere povuku. Mi se nadamo da će se to što brže dogoditi, a mi smo spremni i već reagujemo i radimo u uslovima koji su nemogući, gubimo ogroman novac kao država, ali ono što je za nas mnogo važnije, to je kako da pomognemo našem narodu na Kosovu i Metohiji, i to je ono što činimo. I to ćemo nastaviti da radimo i nećemo dozvoliti ni jednog trenutka da naši ljudi koji čuvaju svoje ognjišta, koji čuvaju srpsko ime i prezime na Kosovu i Metohiji, ostanu bez podrške države Srbije u svakom smislu, dakle od robe do materijala potrošnih za naše bolnice, do novih uređaja, do svega drugog. Dakle, to je ono što mi možemo i to je ono što mi moramo da uradimo. Vi znate, kada su takse uvedene, ja sam rekao, tri dana bit će velika medijska buka, a posle toga samo nas, nekoliko desetine koji moramo time da se bavimo svakoga dana, bavit ćemo se time svakoga dana. I upravo to i pokazuje kolika je težina položaja u kojem se nalazimo, ali, kako bih vam rekao, iz te kože da izađemo ne možemo, niti hoćemo i borit ćemo se i pobedit ćemo. Pobedit ćemo, znači, opstaće naš narod na Kosovu i Metohiji, ljudi neće biti gladni i isplaćivat ćemo plate i ne samo da ćemo isplaćivati plate, već ćemo uspevati da ih snabdemo i robom. Da li će baš uvek da dođe isti keks u isto vreme, to je već druga stvar, ali sve drugo čini mi se da ćemo uspeti. Haradinaj u nastavku ove priče, da kažemo, da poziva sve političke subjekte u Prištini da na to jedinstvo, da bi što pre otišli na razgovor sa Beogradom u Brisel. Otkud sad ta žurba za odlazak u Brisel? Mi neretko padamo u zamku njihovih lažnih svađa. Vi sad imate danas ceo dan vest kako je gospodin Čolaku, vrlo inteligentan mlad čovjek, savjetnik Tačijev, rekao: ja sam za ukidanje taksi. Da bi Tači otvorio prostor u Briselu, Sjedinjenim državama, prema Rusima i prema svima drugima, da može da kaže, eto, ja sam za ukidanje taksi. A ne zaboravite da tih taksi ne bi bilo, da Tačijeva partija za to nije glasala. Svi poslanici Tačijeve partije za to su glasali. Kadri Veselji je tražio, koji je u Tačijevoj partiji, njegov komandant iz OVK svoje vremenu, dakle, je tražio da se uvećaju takse na 100%. Ja sve vreme znam da one rade jedno te isto. To je prazna priča. Što bi nas u ostalom zanimalo između njih, ko će da bude jači, ko će da bude slabiji? To je njihova stvar. Ono što one rade, igraju se lošeg i dobrog policajca. U Briselu vole Tačija, u Londonu vole Haradinaja. U Vašingtonu vole Tačija, na ne znam kom mestu u islamskom svetu vole Haradinaja. Dakle, dobro su se podelili i dobro svoju ulogu igraju. Ono što rade zajedno, to je da Srbima bude sve lošije i da Srbima bude sve teže. Znači, u tom smislu možemo i da shvatimo poruku da su spremni na razgovor sa Srbijom, iako je Srbija genocidna država. Pa oni to moraju da kažu, oni to moraju da kažu da su spremni na razgovor, zato što to Kvinta i neki drugi od njih očekuju da to kažu. A kad vam kažu da ste genocidna država, vi se pitate kako odmah da im ne kažete, ali vi niste država, jer onda čekate odgovor koji će da dođe i preko okeana, i iz Brisela, i iz nekih drugih svetskih glavnih gradova, ali, kako da vam kažem, mislim da je za nas važno da držimo svoju poziciju čvrsto, da tražimo kompromis, da dobro razumemo šta je realnost na Kosovu i Metohiji, da se ne busamo u junačka prsa, ali da imamo čvrst, rekao bih, stabilan, jasan i nedvosmislen stav da ćemo štititi svoj narod, da oni ne mogu da ga proteraju. I ja mislim da je to nešto što je najveća garancija srpskom narodu da će opstati i ostati na svojim ognjištima. A da samo u dve reči prokomentarišem to što govore stalno kako je rešenje na vidiku, bit će potpisano ovde ili onde. Ja ne znam kako je to neko smislio da to bude potpisano u Vašingtonu. Ne znam ni komu je to rekao, ni kad mu je to neko rekao. A ne znam ni šta da bude potpisano, da budem iskren. Ja slušam tu priču već dve godine.
Ja sam kod vas gostovao jedan put i tada ste me pitali, podsjetit ću vas pre gotovo godinu dana. Jeste. Pitali ste me tada, pa evo kažu bit će za 3 mjeseca pa onda referendum. Ja sam vam i tada rekao, ljudi, ne postoji ništa na čemu bih taj optimizam zasnivao. Bio bih radostan kada bih to mogao da ponudim građanima Srbije. Ja nemam šta da im ponudim. Jer nemam o čemu ni da razgovaram sa ljudima koji svakog dana samo donose nove mere protiv Srbije i kojima je Srbija jedini neprijatelj, jedina meta i ništa više od toga. Tako da, kada bude bilo šta, mi ćemo izaći, obavestiti javnost, bit ću najsrećniji da o tome govorim i da kažem da se pojavio tračak nade, ali do sada o takvih stvari nema ništa. Čuli smo već Marka Đurića povodom tvrdnje Hašima Tačija da su ubice Olivera Ivanovića u Beogradu. Vaš komentar? Ja bih dodao samo nešto na ono što je rekao Marko Đurić. Ako su u Beogradu, a vi ste ti koji provodite istragu, vi ste ti, ne interesuju mene oni u Beogradu i u Srbiji koji bi zarad svojih političkih ciljeva želeli da lažno optuže nekoga u srpskoj vlasti, negde nije možda Vučić direktno, ali neki njegovi, pa da to na takav način prave priče kao što su ih pravili već godinu dana gotovo. Oni me ne zanimaju. Ali ti kao neko ko glumiš državu, ti moraš da kažeš imena ubica, imena saučesnika, a ne da izmišljaš nešto. Ako sede u Beogradu, daj nam imena, evo pohapsit ćemo ih. I ne tražimo ti strašno čvrste dokaze. Tražimo ti male dokaze. Male dokaze nam dajte. A mi ćemo da ih pohapsimo. Mi ćemo da ih pohapsimo sve. Samo nam recite imena i prezimena. A nemojte da mi čitate novine i da pitate Radu sa Savskog venca koju lažno predstavljate kao Radu Trajkovića Kosova i Metohije. Ima ko zna koliko stanova ovde na Savskom vencu. Tu živi, nikakve veze s Kosovom nema, ali zato što kad je potrebno da izvučete nju i još neke druge da govore nešto protiv Srbije, onda to radite. Dakle, za one koji hoće da kažu da smo na bilo koji način da je država Srbije utomešana, da kažem sram ih bilo, malo je reći. To je toliko odvratno. To je toliko jezivo. Valjda polaze od sebe. Možda bi oni to uradili sa svojim političkim protivnicima. Ako bi ih silovali, ako bi ih vešali, ako bi ih linčovali, kao što su već govorili, možda bi i to uradili. Pa polaze od sebe. Mi to nikada ne bismo uradili. I za razliku od njih, da vas podsjetim, za gluposti koje su pričali u javnosti, kao predsjednik vlade išao sam svojevremeno na poligraf. Za sve što neko misli, potpuno sam spreman da odgovaram u svakom trenutku. Za razliku od njih, ne samo da nisam ubica i da krijem ubistvo Ranka Panića, pa ni na vašoj televiziji, na državnoj televiziji 15 dana niste smeli da objavite da je čovjek ubijen. Zato što su vam to zabranili. Ni posle toga niko istragu nije vodio. Ne samo da nisam ubica, nisam ni lopov. Nego dobro, pošteno sako. Vodim svoju zemlju. Ma ja hoću sad da vam kažem. Nego pošteno vodim našu zemlju. I borim se za našu zemlju svakoga dana. I neću stati da se borim i takve i ovde i u Prištini umeću da pobedim. I ovde i u Prištini. Sve lažove zajedno. Sve te koji misle da lažnim optužbama mogu da nanesu štetu nekome. Istina uvijek ispliva, u laži su kratke noge. Očekujemo svakako istinu za ubistvo Olivera Ivanovića, ali također... Ajde da vas ja pitam pošto samo, očekujete. Nemojte, kako očekujete? Očekujemo svakako da se što pre to reši. Molim vas, komentar dalje, gospodine predsjedniče. Dešavanje u Banja Luci, protesti povodom stradanja Davida Dragičevića. Bilo je, neki kažu možda i... suviše jakih tvrdnji da su lažne izjave, da su neki pripadnici MUP-a učestvovali u protestima, odnosno... Mislite MUP-a kao, Srbije? MUP-a Srbije, izvinjavam se, u Republici Srpskoj da su učestvovali u tim dešavanjima. Dakle, reč je o notornoj laži. Reč je o notornoj laži. Ja sam došao pre svega da se obratim narodu i građanima Republike Srpske sa televizije Srbije, jer znam da oni to gledaju. Znam sa koliko ljubavi ljudi u Republici Srpskoj gledaju u Srbiju. Došao sam da im kažem nekoliko stvari. Srbija je od 2014. godine uložila nikada više novca i podrške u Republiku Srpsku. Nije to davano vlastima, niti opoziciji. To je davano našem narodu. Od vrtića, obdaništa, dakle kao što rekoh škola, osnovnih, srednjih, do učestvovanja na aukcijama u trenutku kada je novac bio potreban Republici Srpskoj, ukupno 21 milion 550 hiljada evra plus još 20 miliona evra. Dakle, to nije mali novac, a neću da govorim da su i najznačajniji investitori u Republici Srpskoj također ljudi iz Srbije. Ja ovdje neću da pričam kao da govorim o nekom stranom telu. Hoću da zamolim narod u Republici Srpskoj
da ne sluša lažove. Da ne sluša one koji bi da posvađaju dva oka u glavi. Republika Srpska je opstala. Molim vas, minut, neću duže. Republika Srpska je opstala zato što je imala čvrstu i snažnu podršku i Republike Srbije. Bez podrške Srbije. Ne pitajte me i nemojte da vam govorim šta bi svi oni koji žele uništenje Republike Srpske i sa kojom lakoćom učinili. Dakle, narodu u Republici Srpskoj želim da kažem, nijedan policajac nije učestvovao ni u Banja Luci, ni u bilo kojem drugom događaju. Mi se ne mešamo u unutrašnje stvari u Republici Srpskoj. Za razliku od svih pre nas koji su učestvovali na mitinzima, na skupovima, govorim o predsedniku ili premijeru ove zemlje, podržavajući jednog, drugog ili trećeg kandidata. Ja to nisam uradio. A da li tražite od mene da opsujem Milorada Dodika da bi neko drugi bio zadovoljan? Ja to neću da uradim. Mi smo postigli jedan dogovor koji da su neki drugi imali i u Srbiji samoj i u odnosu prema Republici Srpskoj, pitanje je da li bismo izgubili onoliko naših ljudi i onoliko naših teritorija. Kada je Milošević postavljao granicu prema Karadžiću, jer mu se Karadžićeva politika nije svidela, šta je trebalo? Kada se nisam slagao sa Dodikom oko referenduma, je li trebalo tada mu podignem granicu na Drini? Da kažem, ne možeš da uđeš u Beograd, pa on voli Beograd isto koliko i ja volim. To se neće dogoditi. Mi imamo dogovor da Srbija poštuje Republiku Srpsku, Republika Srpska Srbiju. Mi da se svađamo nećemo i ne smemo. Ali to ne znači da ću pokazati bilo kakvu vrstu nepažnje prema porodici Davida Dragičevića i da neću saslušati i njegovu majku, i njegovog oca, i svakog drugog. I to je nešto što pokazuje kakva je briga Srbije. Srbija i Srpska, ukoliko hoće da opstanu, moraju, poštujući naravno integritet Bosne i Hercegovine, na čemu sam uvek insistirao, moraju da se drže zajedno. Mi smo Kosovo 2008. izgubili, oni su proglasili nezavisnost. Zato što smo imali dvojicu koje su se tukli ovde u Beogradu oko toga ko će više da se dopadne strancima. 2006. zaboravili ste, otišla od nas Crna Gora. Zato što smo imali nesposobnu vlast da vodi kampanju i to u trenutku kada je u toj zemlji 55% ljudi reklo da govori srpski jezik. I više, 65, izvinite. Dakle, na sve to, zar nas to nije naučilo? Zato moramo da budemo jedinstveni i ujedinjeni. Možemo da se svađamo između sebe, ali nemojte da u Srpskoj dovodite u pitanje Srbiju, kao što mi u Srbiji nikada nećemo dovoditi u pitanje Srpsku. Isto tako želimo da se otkriju, jel tako, okolnosti stradanja Davida Dragičevića. A to se valjda, čini mi se, podrazumeva. Pa, s obzirom na dešavanja koje su bila i način na koji je policija reagovala, zato se narod i pobunio. Mislim da je to potpuno normalno i mislim da to svaki normalan čovjek misli. U tom smislu, kada govorimo o protestima, svake subote u 18 časova u Beogradu protesti. To su divni protesti i mirni protesti. Mirni protesti. Policija neće reagovati, nema ni razloga. Policiju niste ni videli. Dobro. Policiju niste ni videli. Za razliku od drugih zemalja gde vidite krvave glave, gde vidite vodene topove, suzavce, u Srbiji toga nema. Mi njih pustimo da šetaju, kažu šta hoće, dođu lokalni izbori, oni dobiju svojih 9-10%. Svi zadovoljni, oni zadovoljni sa 2-3 odbornika, mi sa 27 i to je to. To govorite o političkim predstavnicima koje nismo imali priliku da vidimo ovde na protestima. Niste imali priliku da ih vidite. Ja sam ih na svim protestima video. I Đilasa, i Jeremića, i Boška Obradovića. Nisam vidio sa političkim obeležima. A šta treba da se ogarnu, da obuku dres na kojem će da piše Dveri, a ovaj treba da obuče neki naranđasti dres ili ne znam šta treba da bude da biste rekli. Kako ljudi, ovde večeras nije došao Aleksandar Vučić, pošto mi ne piše da sam Aleksandar Vučić, nisam vas razumeo. Pa, ili trebalo zastavicu da zabodem u ovaj pleksiglas ovde. U svakom slučaju smatrate da će na izborima da se pokaže, jel tako, odnos snaga i da ovi protesti... Nema nikakve sumnje. Ja građane veoma poštujem, narod sam uvek spreman da saslušam i ja i svi drugi, a ove pljačkaše što su orobili državu Srbiju, oteli joj sve što su mogli, uništili joj sve i sve fabrike širom Srbije razorili je. Samo oni postali bogatiji dok je narod siromašio. Njih neću da slušam nikada. I to mogu da im ponovim još 5000 puta. Kao što nisam hteo iste te pljačkaše da slušam nikada su protestovali pre godinu dana. Kada ste vi ovde pričali o protiv diktature, svako veče dnevnik protiv diktature, pa vam čestitam na toj diktaturi. Tako da diktatura, šta god, kako god, samo nek oni pričaju sve što hoće, samo dok nikog ne diraju. Dok nema nasilja, policiju neće ni da vide i veoma sam ponosan na reakciju države. To pokazuje koliko je Srbija istinski demokratska zemlja i koliko je Srbija ispred mnogih zapadnih demokratija
koje se diče velikim slobodama i zaštitom ljudskih prava. Pre nego što zaključimo večerašnji razgovor, u novoj godini očekuje se veoma uskoro, ali tako, polovinom januara, dolazak predsjednika Rusije Putina. Za obe zemlje poseta od izuzetnog značaja, naravno za nas mnogo veća. Za nas svakako veća. Pretpostavljam da je od značaja i za Rusku federaciju. Predsjednika Putina ćemo dobro da dočekamo. Ja verujem da će veliki broj građana doći da pozdravi predsjednika Ruske federacije. Istovremeno ćemo potpisati 20, možda i više od 20 sporazuma iz različitih sfera društvenog života. Dakle, mi ćemo našu saradnju sa Rusijom da unapređujemo. Za nas je to bitno i to nije bitno samo u smislu, kako to neki govore, zato što je divan Puškin i divan Čehov i o Rubljovu da ne govorim. Ne, za nas je to važno zbog budućnosti, zbog dobrih odnosa u budućnosti i u privredi i u povećanju ruskih investicija u Srbiji, ali i u svim drugim oblastima u kojima sa njima sarađujemo. I ne zaboravite da Rusija u političkom smislu podržava Srbiju i u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i u svim drugim institucijama i organima širom sveta. I za kraj samo hoću da vam ne oduzimam više vreme, vidim da sam prekardašio i da kolutate očima s pravom. Dakle, da poželim vama, da poželim svim vašim gledalacima sreću na novu godinu. I sljedeće godine bit će plate i penzije još više. Za nas je važno da sačuvamo stabilnost javnih financija. Uspevali smo do sada u tome, ponašali se disciplinovano, odgovorno. Radit ćemo još više, uveren sam još bolje. I ljudi će živjeti bolje, a imamo još mnogo, mnogo toga što moramo da popravimo i da promenimo kod sebe. Hvala vam na gostovanju. Hvala najljepše. Gost dnevnika bio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.